Ćao svima, ja sam Luka, dobrodošli u novi video, a ovo je top 5 Deda Mrazova uhvaćenih na kameri 2. Zato što je prošli deo prošle godine razvalio, znači razvalili ste ga. Ako ovaj video dođe do 20 lajkova, pravim giveaway. Poklanjat ću neku majicu, možda nešto napravim svoju majicu. Naravno niko neće je nositi, ali možete da je koristite kao pidžamu. Tako da možete da osvojite džabe majicu. Ne znam kako će izgledati, ne znam ni da li će biti majica. Ali sada možete da uživate u videu. I hvala vam na svoj podršci na prošlom delu. Pa idemo na broj 1. U videu broj 1 možemo vidjeti dečaka koji je postavio zamku za Deda Mraza, tačnije postavio je kameru kako bi ga uhvatio. Ovo je njegova reakcija koju je imao kada je video snimak ujutru. Da li vi mislite da je ovaj video stvaran? U videu broj 2 možemo vidjeti kako se Deda Mraz teleportuje u nečiju kuću i pali jelku. Uhvatilo ga je nadzorna kamera. Meni ovaj video izgleda stvarno, ne znam. U ovom videu možemo vidjeti kako Deda Mraz jede neke kolačiće. Ne znam je li ovo bilo na vestima ili je ovo samo neka reklama, ali svakako ja mislim da ovaj video nije stvaran, ja mislim da je ovaj video napravljen samo da bi se neki proizvod više prodavao. Šta vi mislite? U videu broj 4 možemo vidjeti kako Deda Mraz dolazi i ostavlja poklone deci. Meni ovaj video izgleda dosta pravo, zato što ne izgleda lažno. Pa recite mi šta mislite, prijatelji.
u sljedećem videu, posljednjem videu, možemo da vidimo kako je Deda Mraz ostavlja poklon ispod začuđujuće lepe i velike jelke. Ljubomoran sam, ima da ih opljačkam. Ja sam bakar kraljica. Šta? Ne.
što ste gledali ovaj video. Ne zaboravite, ako stignemo do 20 lajkova ide giveaway. Kao što možete da vidite, malo od početka sam malo dodao jelku. I dobili smo novog gosta. Deda Mraz sa AliExpressa. On se zove Čeda Mesar. Tako da pozdravite Čedu. To je Čeda. On će se pojavljivati. Ima i brata blizanca majstora Đoku, ali on vam nije toliko bitan. Ali vama hvala što ste odgledali ovaj video. Giveaway, nemojte da zaboravite, lupite like. Mi se vidimo sutra. Ćao!